Pozdrav svima, ja sam Skolton, danas igramo Minecraft preživljavanje, nastavljamo tamo gdje smo stali. Uglavnom, skužili ste da sam izašao iz rudnika, jer znači nisam znao da sad pada kiša, ali nema veze. Jer onako za ovu epizodu nisam planirao baš da kopam, nek sam planirao da mi proširimo ovu našu kuću, jer je onako malena. Tako da, imam dosta kamena i ja mislim da će biti čak i dovoljno. I ne samo da ćemo vani proširit ćemo iznutra, a na usput ću odavdje i kamen dobiti. Dakle, trava, dobra, trava neke tu, 61 kamen imam, i baš bi dobro bilo, tako da idemo proširiti, ali me nervira što u ovoj epizodi pada ova kiša. Ja ne znam ko voli kišu, ne znam nije. Stvarno ne znam ko bi mogao ko bi mogao voliti kišu kada je dosadno. A svi znaju da je kiša dosadno. I možda neki vole kišu. Ali ja mislim da to baš i nije najbolja odluka. Okej, okej. Znači mi proširamo ovaj naš stan. Šta god ovo bilo. Bitno da se mi možemo negdje smjestiti. Okej, hodnik sam malo spustio. To ostavimo tako. Ovo drvo mi smeta. Čekaj, idem se vratiti. Znači ovako uzmeš kram, staviš 3 jajra na to i imaš sjekiru. E sad ću da vas sjepa. Okej, možeš brzo popu. Okej, ova kiša želim da prestane. Okej, još ćemo proširiti, pošto nam je bitno da bude što šire. A bla bla bla, dok ja iskopam. Dok ja ovo iskopam. Okej, ovo spisa. Idemo skuhat željezo, tako da bude bolje i naravno jače. Okay, ja nisam siguran da li ću imati da dovršim ovdje, ali bi mogu čak i drvo upotrijebiti. Ja mislim da nije toliko loša ideja. Okay. Onda ćemo samo napraviti zidove od ovog. Tako. To. I sad krov. Nisam prerađen. Sad ćemo napraviti krov. Tako. Sad imamo i komšiju. Što se ne kaže susjeda, burac, ne kaže se komšija. A sve jedno. Uglavnom, žicira me kiša i
idemo uzeti tova vrata, jer jednak tu više ničem nije da služe. Žalim se, tu služe očak, ne izgleda toliko loše. Vidite da sam sam mokar, mokar sam. Čekaj, ajde da se obriše. Čekaj, bolja perspektiva. Dobrodošli na tuširanje. Ne, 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 ja se čistim, ja sebe čistim, ne, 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 a. Okej, ja samo pratim ovo jer to obožavam rad. To je to od mojeg čišćenja svoga tijela. Okej, dosta lobiranja. Mi smo tu našeg susjeda Francek. Francek, susjed Francek. Zašto baš Francek? Zato jer ja to poželim. Okej. Sad smo napravili put i soba nam je zaista velika. Okej, ajde da stavimo pečnic. Tu su meni ove stvari. Nemam puno kamenja, znači strošili smo na ovo. Okej, ovo meni se malo ne sviđa, ima to malo preloredit. To i to. Okej, ovdje ću staviti to i ovdje isto. Malo mi je čudno izgledalo. Okej, ovako. Dakle, tu imamo pečnicu. Ima napraviti još jednu. I tu mi ostaje ovih 8 kamena. Okej. Za kraj idemo malo sad još dole kopati. Da vama ne bude potpuno dosadan video. Ali zombi mi je ušao. Joj s. Kad te ja udalam im duđvam. Ne, duđvam. Šta ti hoćeš? Šta? Hoćeš moj mozak. Malo sutra. Brat. Da. Brat. To je inače bio moj brat kojeg jako mrzi. Ali eto, morao sam ga ubiti jer je jako dosta. I to sam ugovorio već tisućama godina. Kakve tisu? Milione godinama sam u to pričao. I eto. Okej. Okay. Imam još malo kamena skupiti ovdje. Gdje ima? Tu ćemo napraviti jednu malu bazicu. A mi smo na usput našli željez. A! Upomoć! Upomoć! Zaglavio sam 2 evana. Ovo je zamka! Naravno, zezam se, nisam u zamci. Pa sam napravio sam i onda ona je bila to zanimljivije malo. Okej, idemo još tu malo prokopat. Tako. Okej, ova baza ništa ne valja. Da mi je malo čudno. Jer inače moje baze uvijek ne valja. Moje baze nikad ne valjaju. Okej. Već sam postao dosadan. Dakle. Ovako. Tak. Okej, ostajemo tu tako. Ja mislim da bi to bilo to za epizodu.
I hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, lupite like u znak podrške i doviđenja.